Nažalost, zbog jučerašnjih vremenskih nepogoda i havarije, da kažem, koja je zadesila naše građanstvo i velike materijalne štete koje su pretrpeli, ljudi danas pokušavaju sami da saniraju sopstvenu štetu. Imali smo danas već dve intervencije gde su ljudi padali sa krovova kuća i zadobili ozbiljne telesne povrede kičme, glave i vitalnih organa koji ih potencijalno životno ugrožavaju. Te apelujem na naše građanstvo i savjetujem im da se ne penju sami na neobezbeđene krovove, jer time rizikuju i dovode sebe u opasnost da padnu sa istih, da zadobiju teške telesne povrede, izlažu u svoj život opasnosti, da tako kažem. Za vreme oluje, da li ste imali povećan broj poziva? Jesmo, nažalost, sinoć je bilo dosta također povreda usled padova, crepova sa kuća, dosta je vetar kidao drveće, bilo je dosta pacijenata nam se javljalo sa tim površinskim povredama glave i ekstremiteta, gde smo to ovde pokušali hiruški sve da saniramo koliko smo mogli. Nažalost, neki su zadobili teže telesne povrede, te su poslati u opštu bolnicu Sremsku Mitrovicu radi dalje dijagnostike i lečenja. Bilo je dosta ljudi kojima je pozlilo, da tako kažem, usled velikog pretrpljenog stresa koji su preživeli, tako da javio nam se i veliki broj srčanih, plućnih bolesnika. Imali smo, nažalost, jednu trudnicu sa masovnim krvarenjem koju smo morali da transportujemo u opštu bolnicu. U suštini, bila je i za nas je burna noć i, nažalost, je i danas prilično buran dan za sada. Te apelujemo i zbog toga, stvarno, mi smo jako mala opština, nemamo mnogo ni ljudstva ni resursa kako bismo mogli da pokrijemo sve i stigli da izađemo na sve potrebne intervencije, a apelujemo građanstvo da se jednostavno suzdrže, da ne rade sami neke stvari.